Taca filme. Mom, izađite slobodno, neću ništa uraditi sad, nisam nervoz, okej. Okay. Slobodno možete da izađete. Sigurno. Slobodno, okej. Okay. Šta radiš to sebi? Neću više, ja sam ti rekla, ja ne mogu 12 više da dočekam. Ja hoću samo da izađem. Samo, ajde, tiše. Hoću samo da izađem. Dobro je, izađi. Šta radiš, to jesi normalna. Ako ti ja stanem ispred tebe... Molim me ta ruka. Znam, vidim. Ako ti ja stanem ispred tebe, ja jedina sam ti, trenutno ja ovde, shvataš li? Ako ti ja stanem ispred tebe, kažem, Anđela, dosta. Ne kažem ti što te mrzim, nego što je dosta. Pogubila si se, počela si da mešaš i decu, i Janka, i Marka, i Branka. Izgubila si se, ženo. Normalno je u kojoj si situaciji da si se pogubila, kad ti kažem stani, stani. Ne mogu, želim samo ti. Da si stala, ništa se od ovoga ne bi desilo. Ja hoću da se povedim, hoću da izađem, kunem ti se, ne mogu ti se, Živana, kunem ti. Znam, ali nemoj ovo sebi da radiš, još par sati. Ne biram način, hoću da se povedim, hoću da ti izađem, kunem ti. Ne, još par sati, to je to. Hoću samo da izađemo. Izađi. Izađi ćeš. Samo hoću da, nebitno je, zlomit ću ruku. Ne, i možda i jesi. Možda ću udarila to. Ušta ću udarila to, reci mi. U staklo, no, želim samo vani, molim vas, vodite me. Ne mogu ti, Ana, gunem ti se, ne mogu, ne mogu. Znam da ne možeš i sama si sad ovo izazvala sebi. Kažem ti, stani, znala sam da nećeš moći da izdržiš. Ne mogu, ne mogu. Ne mogu psihički, Ana, ne mogu psihički, Ana, ne. Ja ti ne pričam džabi, ja sam jutro stjela, ne mogu. Znam, ali sama si sad ovo napravila, kažem ti, ko čovjeku stani. Ako ti kažem stani, onda staneš. O, Sanđo. Ona mora napolje, ona ruku polome, pogledaš da je. Ne, pusti me, samo hoću kuhu, ne mogu više ti istraši. Dobro, polako, ajde samo, ajde samo. Pa vidi ruku kakva ti je. Ne, pustite me, samo hoću. Pustit ću te, naravno. Ana, molim te, hoću kući. Dobro, pa ići ćeš kući, dobro, ajde sad. Smiri se samo. Normalno da udariš ovako rukom. Ću kući, ti će me pokušiti. Anđo, a zašto rukom, re? Zašto na sebe? Hoću kući. Znam, okej, ali zašto na sebe? Ne želim, ne, prosto ne želim. Dobro, sve to u redu, ali možeš da tražiš raskid ili šta god da je. Nemoj, ne moraš, gde je ovo? Hoćeš da ostaneš s njim da ja idem, da spremim. Hoću da idem kući, izvedite me, molim vas. Dobro, izvešćete. Ne mogu više, Ana, slavit ću ruku, ne mogu. Idem. Ne mogu da izdržim, hoću kući. A šta? Neću više da ostavi me. Čekaj, ali ništa, Lea, šta ćeš dobiš ti? Ićiš kući ovako i onako. Ajde, stani. Ne držaj ti ruku, ne laži. Dođi, obezbeđenje, majke ti, brzo. Zovem obezbeđenje da te izvedu, čekaj. Može obezbeđenje samo. Hitno lamu, radionicu. Idu, evo idu. Ne mogu, stvarno. Evo idu, kažem ti, evo idu, sad čekaj sekundu. Shvatam, zato sam ti rekla da staneš jer si se skroz izgubila, evo idu. Ne znam, rekve vode, rek ima evo vode, vodi će te more da te vode zbog ruke, ako ništa drugo. Alo, je li ima nekog samo, požurite se do radionice. Ajde, dođi samo da obuješ patike da bi mogli da te vode, sigurno te neću golu vodit. Ajde. Gde ste čarap? Imam tu nešto. Gde? Imam ovdje. Tu, u tom džaku. Trener ti je, evo rođe. Boli me. Ne samo hoću kući, ne boli me. Ići ćeš, evo je otišao je po njih, sad će da dođu po tebe, izvešćete. A samo hoću kući, ti idem. Samo hoću kući, ti idem. Ne mogu. Čekaj. Ništa, idi i zovi samo obezbeđenje. Samo izađite svi! Samo zovi obezbeđenje, izađite svi! Sad će ja dođe. Neće, izađite napolje samo. Sad će ja dođe. Daj nogu, ajde. Ne, Mana, ništa me ne voću. Samo hoću da idem kući. Ideš, samo daj nogu, ideš. Neko! Neko shvati neko da hoću kući. Samo nek me shvati. Ideš, evo idu, ajde, drži, daj nogu. Bože. Problem više da pravim kunet. Niko ne pravim.